Ne boj se, Nodi. Kraj je još jednog zabavnog dana u zemlji igračaka i vreme je da Nodi pođe na spavanje. Tako mi se spava. Ruka strašnog čudovišta. Gde li je nestala? Svaki put kad upalim svetlo, to čudovište napolju pobegne. Spavaću s upaljenim svetlom i neće se vratiti. Sad ne mogu da spavam sa upaljenim svetlom. Ako tamo napolju ima nekih strašnih čudovišta sa koštatim prstima, idite kući i ostavite me na miru. Samo ću se praviti da sam budan za svaki slučaj. Ostavit ću upaljeno svetlo celu noć. Šta je to? Oči! O ne! Zašto je strašno čudovište ispod mog kreveta? Držat ću noge ovde gore gde je bezbedno. Šta je to? Ko je to? O ne, ne još jedno čudovište. Večeras mora da je okupljanje strašnih čudovišta u gradu igračaka. Znam, zatvorit ću oči i pokriti uši. I pevaću pesmu tako da neću videti ni čuti čudovišta. Baš sam hrabar i odvažan ja, ne plašim se ničega u zemlji igračaka. Oteraću sva čudovišta ja, zato što sam odvažan i neustrašiv ja. Baš sam hrabar i odvažan ja. Ne plašim se ničega u zemlji igračaka. Jutro? O, izgleda da je pesma baš dobro poslužila. Ali još uvek mi je potrebna pomoć. I možda jedna dremka. Izvini, Meca Trbo. Da li sam te probudio? Jesi. Žao mi je. Samo sam se pitao. Da li ti držiš nešto ispod kreveta? Da, ponekad. A što? Šta ako bi nešto htelo da se sakrije ispod tvog kreveta? Naprimer, čudovište sa strašnim očima. Da li bi bilo dovoljno mesta? Zašto? Plašiš se da imaš čudovište ispod tvog kreveta? Ja? Da li se plašim? To je najluđa stvar koju sam u životu čuo. Pa, vidimo se kasnije. Dobro, zdravo, Nodi. To mi baš i nije mnogo pomoglo. Znam, Uško sigurno zna sve o čudovištima. Sigurno će znati kako da ih se reši. Ne želim da Uško sazna koliko sam se sinoć uplašio. Znam, izmislit ću priču. Nodi, otkud ti ovde ovako rano? Sinoć se gospodinu Džambu učinilo da je video čudovište u svom dvorištu. Smešni mali Nodi, čudovišta ne postoje. Jesi li siguran? Nodi, da te nešto pitam. Da se ne plašiš možda da ti imaš čudovište u dvorištu? Ja? Ne, nikako. Nema čudovište blizu moje kuće. Nipošto. Zar nisi spavao noćas? Ko ja? Sasvim sam lepo spavao. Samo sam zaboravio da ugasim svetlo. To je sve. Shvatam.
sam malo pospan. Jadan Nodi. Gde si? Da li si nekad čula ovakav zvuk? Nisam Nodi, nikad nisam čula nešto slično, a nadam se da ni neću. Što? A ti? Jesam sinoć. Otišao sam kod Uška i Trbe da tražim pomoć, ali nisam hteo da pomisle da se plašim čudovišta. Sad ne znam kako da zaspim. O, ne brini, sigurno sam da ćemo smisliti nešto da ti pomognemo da se naspavaš. Možda je čudovište. Uško! Uđi, brzo! U čemu je problem, Nodi? Tamo napolju ima nečeg. Pogledaj! Vidiš, to je ruka čudovišta. Nodi, da li znaš kako nastaju senke? Naravno. Ne. Pokazat ću ti, gledaj. Ptica! Zeka! Uško, gde su nestale? To je bila samo senka, Nodi, a senki se ne treba plašiti. Dođi ovamo. Vidiš li onu veliku granu drveta? Ona je bacala tu tvoju strašnu senku. Znači, to je bilo samo drvo. Ali izgledalo je kao velika strašna ruka. Tvoja mašta čini da senke izgledaju stvarno. A ti zaista imaš bujnu maštu, Nodi. Imam li? Imaš. Zato sam ti doneo ovo. Wow! Šta je to? To je noćna lampica u obliku pečurke. Svetlo će ti pomoći da vidiš da nema čega da se plašiš. A neće ti smetati da spavaš. Hvala, Uško. Baš mi se sviđa noćna lampica. O, nema na čemu, Nodi. Zdravo, Nodi, mogu da uđem? Naravno, Trbo. O, zdravo, Uško. Ej, Nodi, da nisi slučajno našao neki kliker u kući? Ne bih rekao. Pre neki dan kad smo se igrali ovdje skupio sam 2 klikera. Mogu da ih potražim? Naravno. Ne, Trbo, ne gledaj pod krevet. Zašto, Nodi? Šta je tamo? Čudovište. Verovatno je maleno, ali ipak čudovište. Evo ih, mora da su se otkotrljali ispod kreveta. Tvoji klikeri? Ja sam mislio da su to oči strašnog čudovišta. Ti zaista imaš veoma bujnu maštu, Nodi. Tesi, Čupko, otkud vi ovde? Nodi, donela sam ti moju muzičku kutiju. Ako je pustiš kad pođeš na spavanje, nećeš čuti nikakve strašne zvuke s polja. Jeste li svi čuli? To je taj strašan zvuk zbog koga ne spavam. To samo stara sova peva na mesečini. Sova, a ne čudovište. Ne, Nodi. Vidiš, što bujniju maštu imaš, to ti se neke stvari čine stvarnijim. Hvala vam što ste mi pomogli da rešim svoje probleme. Na nas uvijek možeš da računaš, Nodi. Baš je lepo iznenađenje da smo se svi okupili, kao da pravimo pižama žurku. Tese, jesu li to kolačići? Jesu, Trbo, i to kolačići od bobilica. To su mi omiljeni. I Nodiju su. Nodi, jesi li za kolačiće i šolju mleka? Nodi? Gde je Nodi?